Pozdrav ljudi, evo konačno jedna malo pričica vezana za strip, našli smo malo vremena juče za čitanje, pa eto malo da podelim utiske onome što smo čitali. U pitanju su priče, zadnje ovo što su izašle u izdanju Golkonde, njihova 10. knjiga, 9. trobroj. U pitanju su 3 epizode. Jednostavno na početku da kažem, ne mogu da se ne otmem utisku da su priče sve tanje i tanje, da sad postoje 2 stvari, da li su možda moja očekivanja velika, zato što obično to čitam posle nekih dobrih stripa, konkretno ovo sam čitao posle stripa Perire tvrdi, koji je neverovatan, ostavio jako utisak dobar na mene, pa onda možda ove priče mi deluju za nijansu slabije. Ali ne mogu da se otmem utisku u tom da kad se vratim ovim pričama Darkwoodovim koji su izašle prvih 20-ak brojeva, da tu ima 15-ak stripova koje sam čitao po 2-3 puta, koji i prilikom ponovnog čitanja ostave onako veliki utisak na mene. Sve u svemu, jednostavno, u ovom stripu konkretno odlučio sam se da nešto više kažem o jednom. U pitanju su 3 stripa. Prvi strip je kao kad napolju pada kiša sa onako jednim interesantnim crtežom. Ko voli ovaj crtež, generalno ne. Priča koju je radio sam Simone Gabrieli. Jednostavno, nije mi se svidelo. Priča solidna, ali ništa nešto specijalno. Onako mučio sam se da pročitam. Druga priča iz ovog serijala je U krvi zapisano, Emiliano Polo, Salvo Coniglione. Ništa neću da kažem o njemu, ništa, ovo je, nisam ga čak ni pročitao do kraja, čini mi se, već sam zaboravio, učer sam čitao, već sam zaboravio o čemu sad, tako da jako, jako slab utisak ostavila ova priča na mene, ali od one 3 koja je po meni najbolje u ovoj knjizi, to je strip koji se zove Divljina. Interesantno je da imamo 4 autora, 2 scenarista i 2 režisera, dva crtača, oprosti. Evo Michele Meda i Paolo Barbato, crteš radili Werner Maresta i Fabio De Tullio, ništa mi ne znači, pošteno da vam kažem, možda se nešto čitao od njih, ali generalno nisu mi poznate. Crtež je prelepo, onako realističan, ima odličnu pozadinu, puno detalja i vrlo sam se prijatno iznenadio čitajući, baš mi odgovara crtež, možda je zato i ova priča, mada i scenarij je dobar. Evo u kratkim crtama reću samo par stvari, neku malu polu recenziju. U pitanju jedan polu distopijski strip koji nas ne vodi u neku daleku budućnost, to jest vodi nas konkretno u 2025. godinu, s obzirom da je pisan 2018. i crtan, tako da neku skorašnju budućnost. Prolog stripa vodi nas na 4 različite lokacije gde upoznajemo glavne protagoniste ovog stripa. Ono što će ih spojiti u prologu, to je da će svi protagonisti završiti u zatvoru. Zatvor koji se nalazi u srcu negde Afrike, na nekoj nepoznatoj lokaciji. Evo negde posle nekih 15. stranica kreće strip u zatvoru gde ih spaja. U zatvoru će prolaziti kroz različite oblike represije i mučenja. Međutim, neće to biti glavni centar priče. Više me to podsjećalo kao smernica neka koja nas podsjeća da postoje Guantanamo i tako neki zatvori po svetu. Više mi imalo nekako toga nekog edukativnog karaktera, jer glavni tok priče se razvija u nekom drugom smeru. Oko zatvora počinje se dešavaju neke čudne stvari i u jednom trenutku kada se desi nešto nepredviđeno dolazi do evakuacije zatvora, to jest osoblje i zatvorenika. To se radi jako brzo, bez neke organizacije, odlaze iz tog zatvora i kreću put najbliže grada. Sada ćemo da nađemo to ovde, dešavaju se neke padovi ove ptice sa neba, ne znaju o čemu se rade i oni odlaze. E sad, na izlasku, kad krene ta evakuacija, nailaze neka čudna stvorenja, polu ljudi, polu životinja, dolazi do neke borbe, u toj borbi dobar deo njih gine, odlaze, beže ka najbližem gradu, međutim, tu se dešava jedna promena, to je zatvorenici nadjačavaju ovo osoblje koje ih vodilo, uzimaju glavnu reč, zabarikadiraju se u jednoj zgradi, evo možda vidite kako izgledaju ta stvorenja, odlično su nacrtane. I u toj zgradi dolazi do promene situacije, kao što sam rekao. Tu se
faktički vode dve borbe. Vode se borbe između njih, između osoblja zatvora i zatvorenika, i vodi se borba njihova zajednička sa tim stvorenjima koje su iza ove prostorije. Nakon toga sledi ovo što sam vam ispričao, je prva polovina stripa. Drugu polovinu stripa, pa ne bi vam pričao, ne bi spojilo, ne priča, stvarno onako interesantna. Kraj neću ni otvarati dalje, odavde kreće rasplet, od ovog trenutka ovde, od ove stranice kreće rasplet, i on je po meni dosta dobro urađen. Kraj mi se najviše svidio, možda najbolji deo stripa je kraj ovde. Ono što je po meni mana ovog stripa, konkretno koje sam pričao, Divljina, je što je po meni trebao da traje bar još nekih stotinak stranica. Nismo upoznali ništa ozbiljnije nekog karaktera, nego osobinu nekog lika. Brzo se desila radnja, po meni je moglo da se razvuče na još nekih stotinak stranica, mislim da bi priča bila interesantnija. Ali generalno, od ove tri priče iz zadnje edicije Golkonde, priča Divljina je ostavila najveći utisak na mene. Eto, to je u kratkim crtama vezano za ovaj strip. Vidimo se prvom prilikom kad nešto drugo pročitam. Hvala, prijatno!